Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Vodama koje ne teku i ljudima koje ćute, ne poklanjajte poverenje. Dobrodošli na naše 220. druženje. U ovoj emisiji o cvećarstvu, domaćoj radinosti, slušamo i dobru muziku. Ja se ne bojim ljudi, već onog neljudskog u njima. Poštovani gledaoci, vreme je za naše novo druženje, a ovo su naše i vaše priče. Talentovana zvezda Granda. Veselo cveće. Ratarstvo, etnomologija, heklanje. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Bravo je rekao da morate da gledate emisiju Ritmu Pazove. Poštovani gledalci, počelo je takmičenje za novu zvezdu Granda. Moj vaš gost Milan Stupar iz Nove Pazove, dobro mi došao. Bolje vas našao i hvala ti na pozivu. Šta se to u stvari zbilo? Svi oni koji su gledali malo su se našli u čudu kako te žiri napao, pa onda je Karleuša rekla da ti nikad nećeš biti zvezda, pa ne znam, da je Ana Bekuta je rekla da nije baš zadovoljna. Neki su te hvalili, neki su te osporavali, a kako je tebi bilo? Pa dobro, u principu ja sam svačije mišljenje uvažio, tako da meni je to bilo pre svega lepo iskustvo i velika škola i na kraju krava i reklama. S te strane nisam se nešto puno potresao na te komentare. To je prosto, mislim da je sve to stvar show biznisa i ako ona tako zaista misli, to je okej, to poštujem i to je to. Dobro, neki su i rekli reči hvale. Naravno, naravno. Čovječ, nekome se to dopalo, nekome se nije dopalo, to je stvar ukusa. Zabavljena ljubav i s kim si me noćas varala? Kako si birao pesme? Si ti sam? Pa, u principu, prvu pesmu sam birao tako što sam je spremao za audiciju, a na kraju sam se odlučio za drugu, pa mi ona bila, ajde, kao dobra ideja, tako da u principu, to mi mislio sam da mi leži. Mislim, to je dobra pesma, samo mnogo je bitna stvar da se ta pesma spremi, oči kompletno 100%. To je velika greška ako se pesma sprema dan, dva, tri ili nešto kratko, znači to mora ozbiljan pristup da se tome napravi, tako da generalno ja sam zadovoljan, tako da eto. To je neko moje viđenje te situacije. Savet svim tvojim mladim kolegama, i ti si mlad, samo ti je 23 godine i svaka ti čast, dobro si se tamo muški držao na sceni, onoliki auditorijum, pa samo u glavi kada izbriš ko te sve, ceo svet te gleda. Jeste. Pa dobro, savet treba da pokušaju, svi neće ništa izgubiti, to s te strane, a s druge strane kad već spremaju pesmu, znači treba da se spremi pesma jako kvalitetno, da se sluša pesma, da bukvalno budeš spreman i da biraš pesme one koje si 100% sigurno ćeš otpevati kako treba i to je ne možeš da pogrešiš. Dobro, ali pored svega toga vežbaš, radiš, spremaš se i kad staneš tamo... Joj, boga mi nije sve jedno, znači kogod sve kaže... Sve se promeni, pogotovo sad, sad nema stajanja, sad izlaziš. Jeste, scenografija je poprilično konfuzna, pogotovo za nas debitante koji nikad nismo bili, ali kogod da kaže da nema tremota i nije iskren, znači, tako da... Nije baš ni sve jedno. Treba se skoncentrisati. Jeste, koncentracija i dugo traje snimanje i, boga mi, naporan dan. Da, kako si rekao, ti si došao, u koliko sati? Pa, od ove godine ponavljaju, mislim imaju od 1 sat tonsku probu, snimanje počinje u 3 i onda bukvalno nas je 20 u prvom krugu, sazna se rezultat u 10 uveče. Znači, to je bukvalno cijel dan i, boga mi, baš je naporno, taj dan je,
Nisi imao prilike da se posle sretneš, popričaš sa bilo kome, od članova žirija, to je neizvodljivo? Nisam, to nekako je bilo sve u nekoj histeriji u brzini i onda u principu nisam ni se sretao. Sreo sam samo u šminkernici, ali to je bilo pre takmičenja, tako da nije nešto bilo vremena za to posle. Šta bi rekao Krleuši? Pa ništa. Da si je sreo? Pa ne bi ništa. Svako ima pravo na svoje mišljenje? Naravno, ako ona tako misli, to ja poštujem i to je to. Mene iskreno, draži su mi komentari nekih drugih osoba, da se ona ne uvredi. Tako da, u principu, ako ona to zaista misli, to je, hvala joj i to je to. Dobro, hoćeš, ti si na kraju, ne ideš dalje, ali tako, ti si završio takmičenje. Pa, u principu, moguće u ovoj sezoni da bude neki baraž. Pozvani. Da, tako, nešto kao neki baraž i da se vratim u drugi krug direktno, pa sad, nemam pojma, moguće, a i vidjet ćemo, još ima vremena do toga, to će tamo biti tek možda na oko nove godine. A kako si birao pesme? Po nekom svom senzibilitetu, pa recimo, nešto što ti voliš? Ili su ti oni nešto predlagali produkcije? Sam sam se spremao, mislim, konsultovao sam se sa roditeljima, u principu, prema senzibilitetu, to kako si rekao, Matića volim da pevam, i onda sam, ajde, nisam se nešto puno dvoumio. Teo sam neke druge pesme, ali opet kažem, trebaš birati pesme, znači koje ti leže, da ne improvizuješ mnogo i to je to. Jel te podržao tajni član žirija? Ko je tada bio iz... Saša Matić. Da, baš on. Mislim, ajde, kažem, loša sreća, jer kad je on žirio, a ti njegovu pesmu ne otpevaš baš najbolje, onda... Nije te podržao ili te podržao? Nije te podržao. Nije. Znači ne. Nije. Ali mislim, sve što su rekli bili su u pravu. Mislim, ja bavim se muzikom i znam, recimo, komentar Bosanca, to je nešto što nepogrešivo je. Bukvalno čovjek je jako edukovan za te stvari i on mi je rekao i ono, to je to. U principu, nemam šta da zamerim. To je to mi je što mi. Tako da eto. Milion kamera, kran, publika. Jeste. Ali ti moraš da se koncentrišam. Jeste, pogotovo. Da čuješ. Pogotovo što je takva scenografija sad od ove godine nisu više zajedno u žiriju, za jednim stolom, nego su u krug svi. I onda u principu... Da li čuješ matricu, da li je ne čuješ? Pa boga. Da li ćeš potrefiti to, da li ćeš ispasti iz... Jeste, jednostavno. Stempa. Kako ti neko bekuta je vamo iza, a Viki je vamo desno iza. I kako ti neko od njih dve da glas moraš njima okrenuti, to je kao malo da ih pozdraviš, da im se predstaviš. I tako da ono bukvalno malo je konfuzno dok se okrećeš ovo, ali dobro. Prvi put je, pa bože moj. Tamo ko preživi, to je položio. Iako nije prošao, položio je obzirom šta je sve potrebno da se uradi. Slažem se. Ti sviraš i pevaš. Jeste, dugo se bavim muzikom, punih 8 godina nastupam, iako sam mlad. Dugo sam bio u raspućenom bendu iz Šapca. Moji jako dobri prijatelji, zadnje 3 godine. Kad ti to počeo, 18-19? 2013. sam u raspućenu, a pre toga 5 godina vamo, sam ovako. I sad sam opet sam, tako da dosta, eto, dugo se bavim time i dobro, vidite, na Facebooku sam... radiš sa kolegama, sa koleginicom, po potrebi. Jeste, tu u principu, sad sam u ovom kraju ovdje, bliže u Sremu. Dobar odnos imam sa svima i prosto, eto. Mislim, po potrebi tu je koleginica, pevačica, tu je pevač ako treba. Kako, kada, to zavisi od vrste slavlja. Jeste, naravno. A radi se i privatno, i klubski, i tako. Ima svega. Da mi malo zapevamo? Može, naravno. Kada nemaš gde, šta sam ti ja, na ustama kap, kad je pustinja, a ti žedna zna. Davno sam ti priznao, da sam odmah pristao, da budem ti malo ništa, malo sve. Na pola puta smo, ti odlaži uvek, ja od istine. Dao sam ti srce kao koru hleba, kao ništa da preživiš.
uvek ti treba. Dao sam ti dušu i ne pitam gde je, dok me ima da ti grudi pune zime greje. Do slave i bogatstva, put do trona, od uvek je bio isti, od iskona, put do pakla i ponora, put do sloba, od uvek je bio isti, od iskona. Niko ne zna šta ga čeka, dan šta nosi, svako juče ostavlja nam dragu kosi, doba prošlo i buduće, priča ista, sve što sija i ne mora da zablista. Odiseja, Odiseja, staza trnja ili staza orhideja, Odiseja, Odiseja, život to je samo nova Odiseja. Hladan usne kao med, u njoj živi vatra i led, koje ne zna skupo platit će, čitav život za njom patit će. Postelja njena vrela je, a duša sjeverna, ona će uvek ostati kućka neverna. Čuli smo šta ti voliš da sviraš, čućemo još tri tvoje, još tri pesme koje ti voliš. Dobar si, dobra intonacija. Hvala. Te donje lage su ti dobri, da. I gornje lage su ti isto dobri. Hvala na komentaru. Tako da ima tu svega, ima i, to su neke i starije zabavne pesme i pomalo roka. I Južni vetar čini mi se ova javnja. Jeste, ima tu svega, u principu sve što narod traži, tako da eto, ima šarenoliko. Sada u Novom više nema tih svesaka, nego tu je telefon, tu je laptop. Pa dobro, to laptop. Se modernizovalo se. Mislim, ima pesama koji su stariji od, jest, od tebe. Jeste, jeste, Boga mi je. Treba znati sve imati u glavi kad neko poveće. Dosta stariji od mene, pogotovo ovaj Leo Martina. Nisam se ni rodio čak od kad je snimljena pesma. Ja mislim da nisi bio ni u planu. Ima kako, daleko. A šta inače divak, privatno voliš sebe, to čuli pa, smo. Pa iskreno, narodna muzika mi više leži i to je nešto što i ovako lično volim. U principu toga sam se stalno me je tata učio tim pesmama na vreme, dok su neki drugi učili neke druge stvari, ove novije, komercijale i tako to, ja sam spremao taj neki repertoar. Jesi još neku porodici bavi muzikom? Pa, bavi se stric, neaktivno, u principu peva u Bosni živi i peva tako za tako neke privatne veselje i osim njega. Mislim da sam taj gen povukao na tu stranu od tate. Deda se isto bavio tako amaterskim muzikom i to je to. U principu ja sam sada najviše, kako kažem, otišao dalje. Tako da eto. Iz Vukovara ste došli, jeste, koliko ste već u Novoj Pazovi? Od 97. godine. U principu došao sam u ono vreme kad je tata dobio prekomandu u Batajnicu i eto, tada smo ovdje u Novoj Pazovi i kako se zove, eto. Nisi krenuo put vojske, nego put muzike. Nisam. Iako su mi i tata i brat i stric bili u vojsci, kako se zove, ja sam neki drugi put izabrao i sada pravim tu priču. Kako su tvoji reagovali
kada su gledali, je neko bio prisutan, sad se ne mogu setiti. Nisu, bili su mi dva drugara, dva drugara i drugarica. Da, ovaj, da, ona isto peva, da, sećam Marina, se. Da, Marina, da. A moji u principu ovaj, shvatili su to, onako, bili su... Pa nije im bilo baš sve. Nije, naravno, mislim, dobio sam dosta onako podrške, baš zbog Kaleuše, ali eto. Ove, ja to gledam drugačije, tako da... A hoćeš se ponovo prijaviti? Mislim, pa ko zna, vidjet ćemo. Ne? Zašto pa naravno, ne? Mislim, u principu... Bit ćeš i stariji, bit ćeš iskusni. Jeste, dosta je tu, da kažem, takvo tih ponavljača, takmičara, ovaj, naravno... Pa koji... dolaze, pa 3-4 puta naravno, se pojavljuju. Naravno, ovaj, to je... I na kraju prođu. Jeste, pa jeste. Odnosno snime svoju pesmu i već kako ide. Pa jeste. Tako da, u principu, što da ne, opet kažem, ne mogu ništa izgubiti i eto. To je ovaj... A gde nastupaš ovde? Gde možemo ovde da te gledamo? Bio si nešto, si mi Ljukovo pominjao. Pa u principu to su sad neki kao kafići, folkoteke, a u narednom periodu do postavu ono su sve privatne ta veselja, pa posle toga bit će nešto i klubski, ali u principu sada ne znam ništa, ovaj, ništa nisam pogađao, tako da... Ovaj... Dobro, ko bi volio da mu pevaš na bilo kakvom veselju, može da posjeti tvoju Facebook stranicu, da ti se javi, jel pišeš tamo gde si, šta si. Da, aktivan sam na Facebooku. Devojčice, tako da... jel prilaze, jel hoće one malo da sviraju, jel te nešto pitaju. Ima svega, neću da kažem da nema, ali dobro. Ovaj, lepo je ovaj, oko još toga. Još si mlad da se ženiš, o tome neću da razmišljaš. Tamo posle. I šta im onda kažeš? Pa ništa. Vidjet ćemo se drugom prilikom, razmenite telefone. Mladost je ovaj, kako se zove, tako da ne žurim nigde. Dobro, eto. Plavuša, crnka. Ne biram. Dobro, nema biranja. Nema. Zna se ko bira, kako prolazi. Jeste. Mirele, hvala ti lepo. Hvala. Želim ti puno uspeha, dobar si dečko, lepo pevaš. Hvala puno. I pojavi se opet na nekom takmičenju, ja mislim da ćeš, važi, hvala, da ćeš dobro proći. Hvala ti puno. Sve najbolje. Hvala. Evo oči otvaram, sa čašom razgovaram, dok polako padam, još se tebi nadam, ime ti izgovaram. Osmeh sam ti prodao i po vatri hodao, tvoja seka bio, od drugih te krio, šta sam više mogao. Kad mi dobro krene, ja sam sebe kaznim, sliku našu uzmem, suzama je kvasim. Neka boli ova suza setna, a lakše mi bude. Krene, ja sam sebe kaznim, sliku našu uzmem, suzama je kvasim. Neka boli ova suza setna, a lakše mi bude kad znam da si srećna. Čekam tebe, čekam noć, ali jedne na vidiku ostao sam sam. Onoj koja prva dođe daću priliku da me voli takvo kakav sam. U petak se noć uvija, sama si tražila, sad šta ću ti ja. Tako je dobro, tako je dobro, tako je dobro. Kad nisi tu, pa ove noći sve mi je dobro, nemoj da dođeš mi ujutru. Hej, hej, poslaću ti mali deo atmosfere, ni u čemu nema mere, a još nije ni početak. Jer u konač vile, u crvenom izvile, da poludiš od te smile, zovite me ludi petak. Thank you.
za nemirno srce moje. Nigde više mira nema, jedna žena otišla je. Samo ću mi život sprema. Ajdemo dalje, moja tugo, tamo gde nas ne zna niko. Pričo moja iz detinjstva, na tebe sam naviko. Ajdemo dalje, moja tugo, tamo gde nas ne zna niko. Pričo moja iz detinjstva, na tebe sam naviko. U Ritmu Pazove ovoga dana ja ću biti domaćin, a moj gost, dobro poznati, voditelj iste emisije, do skora, Ranko Petrović. Ovaj čovek ovde je započeo karijeru zajedno s ovim čovekom ovde i sad kad vidite njegove skromne kile, on vežba na biciklu i vozi bicikl po Pazovi. Pozdravljam vas, vaša Suzana Mančić, a ovo je vaša omiljena emisija U ritmu Pazove. Danas je sa nama u gostima jedan veoma interesantan mlad čovek, talentovan, odličan voditelj, moj kolega Branko. Kako možeš da me prekineš? A ti si fantastičan voditelj, sad ću ti kažem, svaka ti čast, ti si me pustio da govorim, ja moje goste u emisiji ne puštam i onda mi se dogodi da mi kažu, izvinite, mogu nešto da kažem. Od sveću, poštovani gledaoci, u jednoj lepoj umetnosti i cvećarstvu, Zlata Mrđić moja je vaša gošća, dobro mi došli. Bolje vas našli, pozdrav za gledalce, naravno. Gledamo se posle godinu i nešto, ili tako? Bili ste mi u jutarnjem programu kada smo možda radili, možda i više. Da. I više. 500 vrsta, pre je bilo 400, sada je 500 vrsta cveća i 40 ari. 40 ari, da, cveća. I još 150 kesica semena nezasejanih koje sam ove godine kupila u Engleskoj. Jel mora da se sve uvozi iz Engleske? Jel, zašto Engleska, inostranstvo? Tamo je sve bolje ili? Pa to su neki fileri, u stvari cveći sa kojima mi popunjavate aranžmane koje ja mnogo volim i koji pripadaju to nekom baštinskom luku koji je sad jako popularan na zapadu i uglavnom to neko starinsko cveće iz bašte i ti neki fileri. Puno tog cveće, poput divljeg cveća koji su oni malo kultivisali, to kod nas nešto baš i ne prolazi, može se naći u nekim cvećarama u Beogradu i ponegde, ali ne tako puno nije. Ljudi se drže još te neke klasike, a meni se to lično ne dopada. Doneli ste mi ovde tri aranžmana, doli jedan veštački, pa evo da mi kažete šta sve to ima tu. Mnogo toga, to jako lepo izgleda i uživo, a pretpostavljam da su i gledaoci, da i gledaocima interesantno, obzirom da je to toliko lepo šareno. Pa hvala. Počet ćemo od ovog koji je tipično jesenji i meni posebno drag zato što njih prosto ne možete da napravite u toku sezone zbog samog izbora zelenila i lišće koje poprimi tu crvenu, zlatnu, žutu. To je jedno bogatstvo boje kolorita. I to je ono što je lepo kad ljudi rade sezonske aranžmane, kad rade sezonska veselja, kad nije svako veselje isto i u proleći, u zimu i jesen, nego tu se napravi neka razlika i onda to zaista lepo izgleda. Ovaj ćete već moći napraviti u toku celog leta i proleća i to je više onako pastelni i tu ima jako puno engleskih ruža. Ovo su ukrasne trave koje možemo samo sada naći u jesen, ali generalno, znači, potpuno dva različita tipa aranžmana i boja, naravno. I ovo je jedan okrugli aranžman koji pomalo liči na Biedermeier, samo je veći, ali je tako slagan u taj spiralni oblik. A ovo je klasičan frontalni aranžman, mislim nije klasičan, gdje ima puno šipka od mojih ruža. Svašta nešto, ovo je sve žbunovi, ovo je isto žbun, ima puno žbunova, ja jako volim žbunove i dosta ih koristim kao zelenilo. Radi se od ujutru do uveče, vašu sobu ste pretvorili ne samo sobu. U stvari krene se, kako se krene? Krene se da ovaj, berete cveće, pa onda dosta toga naberete, pa onda kada dođete, tek onda razmišljate šta biste pravili, ili tako? Pa u principu, treba sam nešto da napomenem što je vrlo bitno. Što se tiče rezanog cveća, najveći problem je kako ga pripremiti za aranžiranje. Ja sam to recimo ove godine saznala, ja sam sasvim slučajno na internetu pronašla jedan link
Vi, znači, cveće potpuno drugačije pripremate različito cveće. Nešto mora se pripremi u hladnoj vodi, nešto toplo, nešto vreloj, nešto čak mora u kipuću vodu, da bi što duže trajalo sutra kad od njega napravite aranžman. E, to je problem, što vi ne možete samo ubrati cveće u bašti, staviti ga u hladnu vodu i tu se priča završava. E ne, to je najveći problem, pripremiti cveće za aranžiranje. I ja prosto naberem jako puno, naravno, uđete u baštu i krenete i šta god vam se svidi i onda stvar inspiracije. Znači ja zaista pratim to i na Facebooku, na Instagramu, puno pratim i ruske cvećare i engleske i američke, ali nikada nisam stala fotografiju ispred sebe pa sad nešto radila. Ne, prosto ja to skidam neke njihove ideje šta je trenutno vrlo popularno i kombinacije cveća i najviše šta oni koriste sve u tom. Jer vi nećete verovati šta ljudi sve stave. Oni stave i bagrem recimo, stave ono devojačko srce, ono starinsko cveće koje su nekad naše bake. Neće ni da vam otkriju na koji način ga pripremite, onda vi kad ga stavite vama se on osuši. E, to je tajna jedne od najuspešnijih cvećara koja nema šta ne stavi u svoj aranžman, a to stoji na minimum 5-6 dana. To je neki minimum. I to je lepota gde možete staviti svaki cvet i svaki žbun u aranžman. 6 godina kako već radite i dalje učite? Pa uvek. Ja mislim da tu nema kraja. Definitivno, ovo sam sad naučila ove godine, ne znam šta će biti sledeće godine. Onda uvek imate problem sa nekim bolestima, recimo napadnu vam žbun ove godine, na šimšir bio na redu, ja sam uspela da spasem, većina ljudi nije. Tako da je to zaista svaki godin neka nova bitka se bije i neka nova znanja se stiču, naravno. Čortanovci Banstol, ako želimo ovako nešto da imamo u svom domu, možemo da posetimo vašu Facebook stranicu, ali možemo i da dođemo do Banstola. Naravno, svi su dobrodošli. Ima ljudi koji dođu lično, nazove me 2-3 dana ranije, čisto da mi kažu otprilike šta žele, kako žele. Većina mi prosto ostavi slobodno da to ja uradim kako misle da bih ja vola. Ima neki koji traži izrešito neke stvari, ja tu baš nešto mnogo ne volim i trudim se da takve izbegavam. Vrlo bitna sloboda vaša, onda ste kreativniji. Ja mislim da jedino tako možete dobiti ovako nešto i možda i mnogo lepše, zavisi sve stvar ukusa. Neko voli više ovo, neko ovo, ne znam ni ja, ali prosto ja, ako mi neko kaže sad hoću ovako i ovako, ja tu ne mogu da se iskažem. Rade se sva slavlja, je li imate saradnju sa restoranima, hotelima? Pa ima, ja bih trebala da krenem da radim jedan hotel sljedeće godine baš zvanično samo za njih i meni će to biti više nego dovoljno ako to krene kako treba, zato što i ne bih nešto previše, zato što imam jako puno posla u bašti, većinu tog posla ne mogu da prepustim nikome drugome, zato što je jako teško nekome objasniti 400, 500, sad bit će i 600 vrsta, svaki se posebno rezuje, svaki se posebno tretira, ja neke sečam do zemlje, neke samo skraćujem i to ne mogu baš nikome da objasnim. Tako da mi je to proleće, mi je vrlo naporno, tad je velika faza urezivanja svega i svačega i prilično postavimo sad u jesen isto. Ja još uvijek imam punu baštu cveća, zavisno od vremena, znači do snega bude ruža, a imam i mali plastenik u kojem imam neke hrizanteme, znači donela sam 15 novih vrsta hrizantema iz Engleske sa te izložbe cveća. Da, kako je bilo u Engleskoj? Pa ja sam oduševljena. Ja mislim da zaista... To je svake godine se održava? Jeste, to je, ja prijem taj njihov časopis i isti Gardens World, isto se tako zove ta predstava koja se održava svake godine u junu mesecu u Birminghamu. I to je nešto što ja ne mogu da objasnim. Ja sam otišla prvi put ove godine, znači ja sam bila zapanjena lepotom i ponudom, to je nestvarno. I ja sam pun kofer donela. Ko čega, moram priznati. Video sam na Facebooku, dosta ste toga slikali i dosta će toga verovatno i primeniti u vašoj praksi. Jesam, donosim dosta lukovica, nekih novih alijuma, ovih lukova ukrasnih, koji su vrlo neobični. Još neki treba da stignu kod moje svekre u Englesku, pa ćemo to doneti kad budemo išli u posetu. Ja se spremam da idem u novembru po još jedan kofer lukovica. Definitivno, tu nema kraja, stvarno. Ili to je takav izbor i to su velika pakovanja, samim tim mnogo, mnogo povoljnije nego kod nas. Sve ovo lepo i lepo izgleda i mnogo je truda vašeg uloženo, a kada je cena u pitanju? Pa ja i dalje tvrdim da sam duplo jeftinija od cvećara. Mislim, možda to nije dobro, ali zašto ja prosto ne mogu i da naplatim više. Ljudi imaju troškove, plaćaju poreze. Ja imam gazdinstvo, plaćam ja neku vrstu poreza, ali ne u toj meri. Tako da ja zaista ne mogu da idem sa tim cenama koje oni...
kada neko jednom dođe i kada neko jednom nešto kupi od vas, pretpostavljam da. Da, imam par devojaka koje su mi stalne, pogotovo iz Čotanovca iz okoline, onda one mene samo nazovu, kažu do kojim priliku im treba. Obično im kažu i cenu, ono što se one uklapaju, šta njima odgovara, onda se mi tako tu fino uklopimo i to je super saradnja. Fantastični su i Biedermajeri vaši, totalno neobični, to nikad nisam video, ali su jako lepi i neobični. Pretpostavljam da mlada želi da ima nešto neobično i nesvakidašnje. Nešto, vjerovati, i to mi je dala odrešene ruke da ja radim kako ja želim. Tako da je jedan bio totalno u Poljsko cveću, da je bilo samo roze gipsofila i još neke vrste poljskog cveća. A ove druge sam ja radila pa sam obacila čuvar kuće i svašta nešto. Ona je bila vrlo ljubazna, na kraju mi je poslala fotografije profesionalnog fotografa koje su zaista više nego lepe. Još uvijek je taj jesenji period, je li tako? Sada će zimski, onda će biti nešto drugačije ćete praviti? Pa ja obično, božično. Da, jako puno pravim božićnih tih venčića. Od vinove loze ih pletem ili od onog divljeg klematisa. I ja ih obično pletem od punog zelenila ili samo jedan deo. Tako da sve zavisi šta ljudi žele. Neko hoće samo neke ne puno boja, da to bude sve crveno ili zlatno, da se ne meša ništa, baš totalno prirodno. Ima ljudi gde možete da ubacite, koji žele da se ubaci onaj novogodišnji neki ukras ili neka sveća, sve zavisi, ali ja sam prošle godine i pretprošle baš puno toga pravila. Ja prosto volim to, to sam rekla i prošli put kad sam bila, prosto volim to, ja da poklonim prijateljima, onda za slavu stiže Sveti Nikola i tako te slave i onda nosim svima šta, to je meni, predstavlja mi veliko zadovoljstvo. Ili možemo da poručimo, ili šaljete, jeste tako ja sam na slava, taj način da. Radili? Pogotovo takve vrste aranžmana koji mogu da se na neki način zaštite, ja sam slala brzom poštom i sve, slala okay, sam, i sve može, naravno, tako. Čak sam slala moje prijateljice u Čačak kao neke vrste pomoći za Crveni krst za Čačka i sve je stiglo potpuno okej, okay, mada su meni rekli u brzoj pošti pa to mora specijalno pakovanje, ne znam, ovo, međutim bilo je sve u potpunom redu. Tako da mislim sve, pogotovo ti venčići i to nešto što je zimzeleno, mislim da to još lakše može da se pošalje. Koliko vrsta luža imate, ali znate? Pa nisam ovaj put brojala kao prošli put. Ne, uopšte kod vas. U bašti. Imam sve skupa 500 ruža, mislim, obično imam po 5 komada, recimo, od neke vrste, možda ni po 5, tako da otprilike 100 vrsta, verovatno. I trebala bih još da za sad imam još praznina, pošto sam proširila, smanjila sam travnjaka, proširila sam leje, pošto muku mučimo sa tim zalivanjem i sa tom vodom, tako da travnjak već... Nije se ništa popravilo sa tom vodom? Pa ne. I u principu, i kad su velike vrućine, onda i kad zalivamo, imamo problem sa tim slepim kučetelom koje sve su nam tunjali ispod travnjaka, tako da ja već treći put sem travnjak i sad mi je već to više i dosadilo. Onda je bilo lakše da proširim leje i da zasadim okolo drveće koje će eventualno napraviti neku senku koliko toliko, jer ove velike vrućine zaista štete travnjaku. I teško muka može da se održi travnjak ako ga vi ne zalivate svaki dan, a onda kad ga zalivate imate problem sa štetočinama i to je začarani krug iz kojeg ne možete da izađete uopšte. Tako da vidjet ćemo šta će biti. Ja sam sad nabavila neku novu vrstu semena trave, pa ću pokušati da ne zalivam travnjak uopšte. Prosto da pokušam da se rešim tih tog lepog kučeta, kako ga već nazivaju zvanično, ne znam kako mu je pravi kao naziv. Neka krtica ili pa šta? Pa mislim da je gore od crtice. Prosto plitko kopa, jede korenje, pojelo mi je 1000 lala, lukovica lala, znači samo diže ovako koren dobije vazduh, automatski ugine. Suši. Tako da, ne znam, vidjet ću, komšije koji imaju mnogo manje zemlje, oni ih prosto sačekuju pa ih hvataju na neki svoj način, ali ja stvarno ne znam kako bi mi to uradili, cijelo placije preko 70 ari, to je prosto nemoguće, baš je nemoguće. Znači da očekujemo novo cveće, nove aranžmane? Pa uvek, naravno. Sljedeće godine još 100 vrsta specijalno rezanog cveća sam kupila semena. I tako da nadam se da će to sve lepo da nikne i da će biti još šarenije i još lepše. Hvala što ste opet bili. Hvala vam što ste me pozvali. Studio, prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala, gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu tako i da se informišu u svemu na vreme, da se jave i onda će biti sve ovako lepo kao što ste vi meni napravili. Hvala lepo. Hvala vama. Ja sam Dragan Lazić, slušajte moje pesme i ostanite uz ritam Stare Pazove. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje, pričamo o zanimljivim temama, vidjet ćete i mnogo toga u kadru, već i vidite. Ako pogađate šta je, nećete pogoditi, a možda i hoćete. Marina Kišmo je vaša gošća, dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. Završila si Poljoprivredni fakultet, odsek ratarstvo, a baviš se nekim
bavi se totalno drugim stvarima. Evo, jedino što je ostalo od ratarstva. Od ratarstva i tog poljoprivrednog fakulteta jeste moje interesovanje za entomologiju, to jest za insekte. To sam, eto, taj svet sam upoznala na fakultetu, bilo mi je jako, jako zanimljivo i pošto smo kao uslov za kolokvijum zapravo trebali da napravimo zbirku insekata, ja sam odlučila da to, ja nastavim da radim i da to postane moj hobi. Koliko mi je poznato žene, mrze bube, mrze. Ovo nisam ja klasična žena. Sve živo, znači kada vide sada ovo ne mogu ni očima da pogledaju. Ne, ja, meni je to divno, meni je to divno. Tu ima dosta uticaja na to što sam ja tako malo neklasična žena. To što recimo sam često išla sa bratom na pecanje, pa moji recimo imaju vinograd pa odemo tamo. Pa tu u prirodi je gomila tih insekata i onda kad počneš da ih posmatraš, shvatiš koliko je to zanimljivo i koliko ih zapravo ima. Ovo je samo jedan deo moje male zbirke, a mislim radim na tome da bude ogromna, nadam se rekao da ću uspjeti. Da je to tebi zanimljivo. Da, apsolutno. Pa, ja ti si Pazovčanka u Banovcima. Da, živiš da, već, da. Koliko smo rekli. Sedma, osma godina. I ovdje imamo od najveće bube do bubamarin. Šta je se to tamo sitno? Ba, ima to se ni okom ne vidi. Nešto. Ovo je samo jedan od insekatskih redova, red tvrdokrilaca, to jest koleoptera, gde ima... Kako si iskupljala? Kako uvatiš je rukom... Sačekaš, kako viješ? Iskreno i meni se neka gadi da ju uhvatim rukom, nego Koja je tu najgore? Se neke i osete se... Ne, to su uglavnom stenice, one tako ispuštaju te neke neprijatne mirise. Ovo u principu možda samo na oko malo deluje. Dobro, su neki pauzi, šta je ovo najsitnije ovdje nešto? To sve bube? Da, da. Kako si nju uhvatala? Treba je uhvatiti tako sitno. To je kap. Vrlo lako, vrlo lako. Ja... Čini mi se da je ova najsitnija, tako? Ova je najsitnija. Ne, joj, ima ih ovdje još. Od ih, ovih sitnih bubamarica. Kako si ih? Imaš neki sistem kako ih hvataš? Da, parola stalno snađi gledaš. Se. Da, to mi je postala deformacija. Ono gde god idem, ja gledam dole, po zidovima, da li ima leptirića i tako. Dobro, i šta sam onda radi kada ih uhvataš? Idu u teglicu, znači zatvore se i stavi se neko isparljivo sredstvo. Ja, na primjer, koristim aceton. One se uguše, kada se uguše, onda ih polako preparujem. Znači, tačno, za svaki insekatski red postoji mjesto gdje se buba probode da bi se lepo namestila. Znači, probodem je i onda i nameštam nogice, pipke i ostavim ih tako nekih, recimo, 5-6 dana da se osuše. Onda skidam te pomoćne čiode i onda ih lagerujem u ove moje zbirke. I što kažu tvoje drugarica kada dođu, baš su ti lepe, ove bube, skloni ih, molim te. Pa ne, ima nekih kojima je to zanimljivo, ali većina njih neće da pije kafu u mojoj sobi, nego kao, ajmo u dvorište ćemo. Ako slučajno neka buba neće dok pijete kafu, ti lepo priđeš i... Ja to obavezno. E, baš mi ova treba. Da. Pa imam sina od 7 godina koji je već isto tako krenuo, kao... Mama, vidi ovo, vidi ono, već je ponešto naučio, ali polako. Dobro, članica si udruženja Volim Banovce, da, tako? Da. Najavljujemo uskoro. Da, iskoristila bih priliku da najavimo izložbu koja će biti 29. i 30. oktobra. To je znači subota i nedelja, održat će se u Novim Banovcima u Domu kulture. Tako da pozivam i vas da dođete možda da snimite neku zanimljivu reportažu, da vidite šta sve radimo. Ko će se učestvovati, jer se već zna. Pa još uvek je prijava u toku do 20. Ko može da se prijavi? Mogu da se prijave svi rukotvorci. Znači, nebitno je da li se radi dekupaž, da li neko štrika, hekla, tka, slika, bukvalno sve... Skuplja bube, da, na primjer. Sakuplja. Ali dobro, to je moje. Za to sam baš onako... Nije to za svakoga, ajde, ovdje malo da predstavim. Veruj mi, tebe sam upoznao i nikoga više. Ja ne vjerujem da se još neko bavi. A kaži mi, je li ostalo samo bube ili recimo zmije, žabe, ne, sve? Ne, to mi je a gadno. To, ne. To mi je gadno. Je moguće? Samo ovo sa 6 je moguće, ti je gadno? Da. Ima nešto što ti je i gadno? Verovo ili ne, da. Ne, samo ovo sa 6 nogu. Insekti inače imaju 6 nogu. Znači, samo 6 nogu. Samo 6 nogu dolazi u obzir. Dobro, ovo, sa ostalo... buba prelazimo na nešto jako zanimljivo. Da. Žene se kite sa ovim, ovo je tvojih ruku delo. Jeste. I ovo je za dojlje.
To kad sam čuo, nisam verovao, ali eto. Ne, morat ću malo da te ispravim. Ovo je slično, kao slično. Te ogrlice za dojilje, koje, iskreno da ti kažem, nisam donela, zato što je sad bio dečji Dobro, sajam, slične, pa su sve da. Otišle. Da, princip je isti. Princip je isti, znači imamo drvene perle, koje, to je isto kombinacija to što ti imaš oko vrata. Da, da. I kombinacija, znači ovo je također drvena perla koja je ophekla. Tu mogu biti još neki elementi, da li od drveta, da li ophekla, za te ogrlice za dojilje. Tu sam, na primjer, da bi bilo zanimljivo deci, što zanimljivije, koristila i neke jarke boje ili, na primjer, heklala oblike iz crtača, Minionse, Angry Birds, zatim šta sam još radila, cvet neki. Dok dete doji, dok sisa, dete, da, može sisa, da, se, da se igra, ili tako? Da, može to... da se igra, da, jer je ovaj, po nekim istraživanjima majke sve manje i manje doje decu, iz koje, kakvih razloga. Ovaj, i ustanovljeno je da je ta povezanost majke i deteta sve, da kažem, manja i manja, a plus toga vrlo često se desi da dete u toku sisanja zaspi, jednostavno zasiti se u nekom momentu. Te ovaj, ogrlice za dojilje, njihova uloga je, pošto su jarke, u jarkim bojama, da inače budnima. Da, one se igraju, znači, duže ostaju budne, duže sisaju, povećava se blisko sa majkom i tako da... E, svašta ću naučiti, pa, nisam već znao, ali eto, kad sam tebe upoznao, saznao sam... Ovo radiš isto i ovaj, narukvice, ali tako? Da, to je da, i narukvice. Ovo može da bude komplet. Može, može, da, može da se, mogu da se Stavi naprave na ruku da vidimo kako i, to lepo ovaj, i ogrlice. Mogu ja da se okitim? Okiti se slobodno, slobodno okiti se. Ovaj... Koliko ti treba vremena? To je drvo, ili tako? Šta je ovo? Koje je ovo to su drvene perle, da, perle. Koje su ophekle. Ovaj, koristim razne vrste konaca. Znači bude da ti drvo oheklaš. Aha. Ne, heklam konac, heklaš, ali da. Obučem perlu. Eto, uh-huh. da vam bude malo uh-huh. jasnije. Jasnije kako. Da. Dobro, ovdje je neka knjiga isto. Da, da, da. To mi je još, to su mi prvi mačići. Ja ih ne bi bacila u vodu, nekako sam baš ponosna na njih za prvi put. Aha, ovo je, evo, aha, da. A to su obe iste, da? Nisu, slične su. Znači, dobro, isto je nameni. Su, da, da, ista je namena. To su tihe knjige, silent Dobra. Book ili quiet book, kako ih još zovu. To su interaktivne knjige za decu. Knjige koje su, koje mogu da se operu, što je isto ovaj, skroz okej. Okay. Inače, njihova uloga osim samog igranja, jeste da deca savladavaju te neke veštine. Recimo, ovdje su ove tufne na drikerima. Dete ih skida, znači uči da otkopčava i zakopčava. Također postoje ovaj, razne stranice. Ovdje recimo za učenje, znači, ovih geometrijskih oblika. Za koji je to pa uzrast? Da se, nema uzrasta. Znači, od, pa recimo do drugog, trećeg razreda osnovne škole ja imam poručbine da je napravim. E sad nešto se prilagodi, na primjer ovo je za XOX, isto kao i ovdje, ovdje su džepići za ribice. Gledanje na sat, mislim, bebu je apsolutno uzaludno ovaj, učiti Dobar, da gleda na sat, decu, ali da. Za stariju decu, da, tako da se i sadržaj stranica može prilagoditi zapravo uzrastu deteta. Ovdje je stranica, znači da se pogađaju boje, ovo je na dugme, može da se skida, ovo je na čičak. Također, evo ovdje, mislim da je možda u ovoj, ne znam koju sam vam donela, može biti stranica da se uči vezivanje pertle, to su opet neke motoričke sposobnosti. Ja imam sina koji je sada prva godina, to je prvi razred, i koji ima problem da veže pertu. I ja sam njemu napravila tako nešto gdje je on to vežbao i savladao. Gledalci mogu da posete tvoju Facebook stranicu? Naravno, da. Heklancije Marina. Mogu da pogledaju šta radim, mogu i da poruče. Što se tiče knjiga, što se tiče i ogrlica, sve mogu sami faktički da kreiraju. Šta još radiš sve? Joj, svašta nešto. Heklam, dosta heklam. Heklam kapice, šal trenutno jedan radim, pončo sam heklala. Baš svašta nešto. Ko se interesuje za to heklanje,
može da vidi da se zapravo sve može iskaklati. Ja kad gledam tako na nekim stranim sajtovima, stranicama i šta ja znam, kad vidim šta sve ljudi rade, molim Boga da mi izraste još dva, tri para ruku da postignem bar pola od onoga što vidim i što mi je wow. Marina, hvala ti lepo što si bila moja gošća. Pozdravi sve u udruženju, gledamo se u Banovcima. U Banovcima se gledamo, ali tako kako je... Da, 29. i 30. Znači, to je subota i nedelja. Svi koji su zainteresovani, pozivamo da dođu. Naravno. I kao izlagači, i kao posetioci. I da se lepo družimo. Da. Hvala lepo. Nema na čemu, hvala tebi. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Već za 7 dana ponovo smo zajedno, tačnije 27. oktobra u 18 časova. Pričat ćemo o vinima, poslastičarstvu, proizvodima od testa. Budite sa nama i tada, a sve propušteno na našem YouTube kanalu i Facebooku. Daće Bog da naučimo i kako da jednoga dana svoje živote bez straha prepričavamo kao svoje. Do gledanja za 7 dana. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.